Pozdrav svima, ja sam Goran Krujić, trener u školi sporta Sportsman. Da li voliš sport? Koji je tvoj omiljeni sport? Znaš li da su sportisti najbrži ljudi? Najjači ljudi. Oni koji mogu najviše da skoče. Oni koji postižu golove. Sportisti su ti koji obaraju rekorde, pomeraju granice ljudskih dostignuća. Ako i ti želiš da budeš sportista, dođi u školu sporta. Sportman ti pruža mogućnost da isprobaš veliki broj sportova, da pravilno treniraš, da se razvijaš, da sa drugarima osvojiš prvu medalju. Veruj u sebe, naporno treniraj, a mi ćemo se pobrinuti za tvoj sportski i društveni razvoj.